Pozdrav, čao, ono, State of Team Games, danas ćemo igrati Happy Wheels i to je naša druga epizoda. Tako je, i da počnemo, evo. Na primjer, ćemo, nećemo to smo u prošloj epizodi igrali su Benz Park, nećemo, možda hoćemo, ali možda nećemo, ali prodato prvi put, drugi put i do hotela. Znači, idemo, selimo se u hotel sa 69 soba. Da, soba i 69 zvjezdica i baba je poletela, ljudi. Ajmo, baba. Sve sa šampanjcem. I mi skačemo i dobimo obe noge. Gledaj, ovo ispala mi noga. Noga se vuče kao... Opa, udarili smo u zid, neki pomak smo se stvorili tu. Koju ćemo sobu, 82 ili 80? Ja mislim da ćemo 69. Oh, ode i na ruga. Sada vozimo po svojim nogama. Želim prođba. Aj, mom te ba, pusti me. Pusti me, volan. Pust ga Ups. Malo se teže vozi rikverc, ali... Ne može zato što sam svoje noge. Joj bože. Pa ne znam da nas pustiš, šta ovo? Pa skači, probaj skočiš unazad. Voziš pa skočiš, razumiješ? Ajde, puš, aj gore idi. Oh my god, polomili smo. Nešto treba da... Okej, ali... A kako da odem u elevator? Ljudi, mi smo u gadnom čorsokapu. Evo ga! Ne! Dobro je. I evo, sa sinom i majkom, majka nas gleda ko da smo prsli. I... Utepa smo čoveka. Čovjek je legao malo da uspava sada. Dali smo mu jednu injekciju za spavanje. I mi idemo kroz terasu, idemo na plažu, ne, kod bazena. I vidite ovo dete ladi jaja, ovaj se udavio detko, gledajte. Baba, evo je sunčan. Ne! Sad ćemo voziti i bez ruku, ne samo bez nogu, ali uhvatili smo se svojom silom. Neće da krene. Moramo neki drugi level, nećemo ipak više ovaj level. A malo nam je falilo. Bilo je dosta, malo nam je falilo, ali mi idemo dalje. Dalje. Novo kolo, nova sreća, danas manja, sutra veća. I to, Temple Run. Ja mislim da sam igrala tu fazu kući da nas juri neki kurac sa nekim boljama. I lagana je ova faza, valjda ćemo je preći. I ljudi... You failed, name it, fuck it, you bitches. Mi smo i ovu fazu izabrali. Molimo vas, subscribe-ati nas kad prećemo fazu. Da. It's baby boy. You baby boy, you kiss my boy, you know baby, it's my boy. Oh my god. A ne, moram preći, ovu fazu moram preći. Telefon nam je okrugao, zato ne možemo da preći. Oh baby boy, you kiss my boy. Idemo dalje! Ko će dobiti sedmicu na lotu? Ne zna se, još uvijek se ne zna, gospodine. Lako, tu sad... skok! Bravo! Bravissimo! Za malo. Ja mislim da i ovaj level nećemo preći. Teško nešto ide. I kupimo novčiće, imamo za... Parice imamo za lebac. Imamo za lebac, za neku paštetu i tako. Idemo dalje, znači on vozi skuter i mi preskačemo neka drva. A jeben! I moramo ipak restart ili ipak neki novi level. Nova kolo, nova sreća, nas manja sutra neće da smo izabrali. Ne! Oh my god, Džavo je uzeo svoje. Šta vas, gotova faza? Nastavljamo. Čije verga, I... Pobegnemo. Moramo da prođemo pored lukavih pedofila. Oh my god. To su pedofili. Bum! I gle ubode me. Sad smo kompletni. Utro je. To je taj rad. Ipak moramo restart level. Opet će nam uzeti. Nemoj dirati sina. Na Boga je, znači, tačno. Dupe. Probamo dupe. Dobro, I ljudi, nevjerojatnije ćemo početi možda čak i GTA 5. Da, zato što je ovaj dečko ovdje dobio GTA 5. Tako je. I svakamo. I vozimo se. Ćao.
vozimo se. I ipak ćemo ići neki novi level. Ne, moram ga preći. Ne moraš preći, Moram preći. ne možeš da pređeš. Mogu da pređem. To je fora. Maybe boy, visa. Zabalo mu glavu. I ja mislim da bi morali da odigramo barem još jednu fazu. Ne. Ako sad ne uspijemo odigrat ćemo još jednu fazu i ako je prijeđemo, prešli smo i morate subscribe-ovati, ako ne, onda vidimo se ljudi u sljedećem klipu, ali i molimo vas da sljedeći klip će, ja mislim, biti Slenderman ili tako nešto, neki horor i ja mislim da je to. Moramo još jedan probati, još neki level i ako ne uspijemo taj level, mora drugi level. Aha, drugi level, izvini, sad se razumije. Ako ne bude i taj level prešli, onda svaka čast. Novo kola, nova sreća, danas manja, sutra veća, moraš navići dole miš, nećemo laboratoriju, nego... It's caps. It keeps. I, dobro, ja sam tečni igrač. Može on, ajde. Može Joe. I ipak ćemo Čalca i Sinca. Wow. Stepenice. Kaže, penise usti. Molim? Šta je ovo, bože? Ljudi, ne znam što se desilo. Šalica za meso. Čekaj, puštam ga sam djedak, a? Pogineš. Vidiš, prebrnosi se. Možda dođemo do ovaj. Sad čega, pusti. Ej, ljudi, nismo htjeli. Pa ćemo još jedno. Zaleti se mnogo. Mi se vozimo. Znaš kako je teško, brate, kako... Pusti, možda prijeđemo. Ljudi moji. Mi idemo i bez bicikla, nama ne treba bicikla, mi možemo to sami. Ala pršti krv. Trenutno. Fail. Čekajte, šta je onda poenta? A, vidiš ovo gore, E, tamo gore treba da stignemo. Tamo je Vin. Joj. Mentol. Skočba. Ček. Skočba. Brava. Ljudi, daj ćemo drugi level. Joj, napito je ko na račešu kako šo. Ljudi. Jednom nogom. Oh my god, what the fuck? A kako? Ovo ne može da se prijeđe, brate. Rastušio si me. Idemo. Šta ako ne bi probao sam da skočiš? Dijete je dobilo malo posikotine na glavi. I čaraj, polomio. Čekaj. Vozi čar. Vozi, virglaj. Joj, napeto, joj, da ću preći fazom, ne znam baš. Joj, pišaj. Ne. Oh my. Ne može. Ova faza je... Probat ćemo još jedan level i... To bi bilo to, Zaj. To bi bilo to, ljudi. Ajmo. I ko će dobiti sedmicu loto, bingo. Downhill, niz brda. Bingo je dobio. Idemo niz brdo. Idemo niz cer, planinu. I vozimo se, ljudi. Znači idemo niz... Zlatibor je veoma, vidite, kao ledeno doba. Kako ubrzo. Odoše nam deca. Odoše nam jajca. Guma nas je izdala. Ljudi! Loše gume, nisu, ostale letnje. Da, nismo uzeli zimske gume, a nismo uzeli ni jaknicu da se ograne. Znate. Mnogo ladno. Pa će to foru što me nešto puca. Ali ja znam šta te puca, Yeti. Oh my god. Ljudi, to je bilo to za danas. Ne, mi smo kako zove veoma tužni. Evo, probat ćemo još jedno. Molimo vas. Subscribe-ite nas. Bez obzira to što smo mi glupi. Molim vas. Subscribe-ite nas. Da, inače ste najbali. Laki će on doći. Opa, mi smo... Pazi crevo. Ljudi, vidimo se. Nekom drugi put. Ljubim vas i volim vas, subscribe-ite nas. Ćao.